aparat sa lutajuće kamere tradicionalno na koncertu Ane Bekute. Prvo smo se zapitali da li je ovo Anin koncert ili kongres SPS. Mrka, Boba i Brena su nas ubedili da je ipak Anin koncert. Kao i uvek, vrhunski happening. Posle slatkih tonova za uši i dušu, slatkiši za gušu. Čira kao da je bio na koncertu Metallike. A drugovi i drugarice, gospodo i gospođe, mislimo da je ovo dovoljno razloga da ponovo budete sa nama. Veče idealno za izlaske i televiziju, a lutajuća kamera vam nudi jedno i drugo u isto vreme. Dva u jedan, a volimo vas na koncert jedan ali vredan. Kao i uvek očekujemo mnoštvo poznatih ličnosti, među prvima smo ugledali Draganu Mirković. Boga mi Draganu, sve češće vidimo kako izlazi, umirila se jedno vreme. E, sad se umorila od tog umirivanja, a možda i Toni nije dao. Znajući onaj moć žena, pre bih rekao da je obrne. E, izgleda su večeras, po sistemu demokratije, izglasali da izađu ipak zajedno. To je najbolje rešenje za nastavak cvetanja ljubav. A da otkrijemo i gde su krenuli. Ka službenom ulazu sala centra, u čijoj sali će uskoro zapevati jedna sjajna zvezda. Dama fenomenalnog glasa. Na estradi 30 godina, a uvek sveža i orna za pevanje. Dama koja, sad je gotovo s našom najavom. Mrka nas izminira totalno. Ajde, možda još neko ne zna da su zajedni. Još jedna pevačica koju nismo dugo videli, Sanja Đorđević. Lepa Sanja, lepa pratnja, bit će ovde nama muškarcima lepše nego što smo mislili. Ma da, vidite kovo. Totalno se slažem s tvojom konstatacijom, samo šteta što nije letao, majke. A ti zla nisi čuo za onu unutrašnju lepotu žene. Evo da si perverzan, bre. Sad, ne vredi s tobom raspravljati na tu temu, ajmo dalje. A Tomo... Šta nije bre? A izbori su, kapiram te, burazir. A tamo dalje, neko ko se itekako razume lepote žena, kad mu njegovo to naravno dozvoli. Da, možda i više od Miroslava Lazanskog. Aco Pejović! Aca izgleda zadužen za doček kolega. Ne znam, nešto mi delo je pogubljeno. Naviku čovjek na 5 kvadrata, pa mu uliko prostranstvo čudno je. A evo neko ko odlično pliva i snalazi se u svim estradnim vodama. Kad nema Suzane, izgleda se još uvek odlično snalazi sa ovakvim pozdravljanjem žena. Da mu Suzane zameri, za svaki slučaj poljubio i Sašu. Čira izgleda još raspoloženi za ljubim. Vica Popoviće, koga još izljubiti, pitanje sad. Od tog pitanja više nema ništa, vidi komu se pojavljaju za leđe, vidi. Izgleda je čula da je spominjemo, pa izašla u izvidu. A semane najviše se brinu da sve bude okej, mrka i bane. A kad se brine, često se i opsuje. Na ovim vratima bolje. Ne sumnjamo da će na kraju biti sve okej, a vidi ko nam dolazi. Da grand reprezentacija bude kompletna, pobrinuli su se Boba i Brena. Boba izgleda i dalje voli da se druži sa Kašikom. Da, definitivno ne probušan. A Brena sa mobilnim telefonom. A onda na scenu stupa ono najlepše za svaku ženu. Znam šta je to, to je kita, Brena. Daj, nemoj, sad te vulgarnosti, majko mu. Ma, kita cveća, Brena, ovo mislim. Aha, da, svakako, svakako. Ljudi u cvećare, nemojte ići neko vreme, mrka sve pokupu. Vreme je da osmotrimo situaciju u sali. Kao i svake godine, sala Sava centra puna ko oko. A ovaj Anin koncert ima posebnu draž jer sa njim proslavlja ujedno i 30 godina rada. Ajde. A vredna grand ekipa i ovde na okupu. Da, Goran Šljivi Šljivke i Sale Popović još samo na spavanje ne idu zajedno, Popopu jezik pregisao. Šljivić i Popović nemaju vremena ni da razmišljaju o raspoloženjima, stalo neka frka, trika, telefone i gužva. Ajde bre, momci, odmorite malo, bre. Če bre, vrate, nikad do tebe biznismen. Čuti, uči, čoveč. Dok oni pregovaraju, Suzana i Mira imaju svojih ženskih problema. Pa da vidimo Mrkinu SPS reprezentaciju, da li joj je do pevanja pred ove izbore ili nije. Ružić, tu. Žarko Obradović, tu. Ivica Dačić. On ima svoj solistički koncert, pa nije mogao dođe. Da, promoviše svoj novi hit. Znaš onaj? Pa daje meni 120 mandata. Ej, daje.
dok se SPS ekipa ne kompletira, vratimo se Grandovoj. Polako, ali sigurno. Brena je završila sa maratonskim telefonskim razgovorom i pridružila se drugaricama Suzani i Miri. I sad bukvalno s Mirom može da isprati koncert. Brena i Boba i dalje izazivaju veliku pažnju naših kolega. A sudeći po ovom aplauzu, publika je nestrpljiva, ali dok se Ana ne pojavi, da ispratimo još šta se dešava u prvim koncertnim redovima. Brena i Boba su se ipak opredelili za druženje s Mrkom. A tu je i Slavica Đukić-Dejanović. Da, ona je verovatno došla na jednu muzičku psihoterapiju, da, koju je prepisao sam u sebi. Jer koga Ana ne raspoloži, ta je stvarno slučaj za Slavicu. Oko Brene i Bobe seva kao da će nevreme. A u stvari pravo je vreme da obratimo pažnju na zvezdu večeri koja nam se upravo pridružuje. Njeno narodnjačko veličanstvo, Ana Bekuta! Publika je od samog početka podržala Anu kako aplauzima, tako i vokalno. A publike je bilo više nego stolica. I kad je ovakva fešta u pitanju, naš narod se uvek snađe i za njega nema nepremostivih prepreka. Legendarne upaljače na koncertima su odavno zamenili telefoni. E, protiv požarci su sigurno odahnuli kad su ovo dočekali. E, jeste, nego po raspoloženju publike cenim da će se Ana baš naodmarati na ovom koncertu. Da, znaš, slušaj ovo, čovječ. Ipak mora malo i ona da zapeva, barem za Mrkinu dušu. Šta reći za ovakav početak? Ništa, samo treba čuti ovaj. Idemo dalje! 1, 2, 1, 2, 3, 4! Obično se kurtozno kaže da je bilo publike od 7 do 77 godina, ali za koncert Ane Bekute to zaista važi. Naravno, i kolege su uživale. I zbog divnog Anjenog pevanja i zbog činjenice da oni ne moraju da cepaju grlo bar jedno veče. E, to bi bilo to što se tiče zvaničnog dela koncerta. Sad vas vodimo na nešto mnogo zanimljivije. I zato skočite samo po kokice i odmah se vratite. Posle slatkih tonova za uši i dušu, slatkiši za gušu. Čira kao da je bio na koncertu Metallike. Dakle, vodimo vas što se na čistom novosrpskom jeziku kaže ovako. A u prevodu na starosrpski, posle žureze. Posle onakve žureze sledi još jedna žureza. Ovog puta samo za odabrane kolege, saradnike, a preko nas i za vas. E, ajmo da vidimo ko nije želeo da propusti i ovu priliku za opuštanje i raspevavanje. Da, Mrka se ne računa, za njega je logično da ovo ne propušta i da nije u pitanju. Da, Miri su dobre pesme i pečenja, ne može da odoli. Da li je nešto nervozno? Pa ne
Nezgodno je biti gost domaćin, pogotovo ako si gladan. Da, a Mrka izgleda kao da je vazda gladan. Ako je gladan, onda je nervozan kolav. Da, a da mu nije Aco Pejović preno nervozu, a? Da, možda i to. Šta je sa njim? Da li ga anonimno pevanje raspoložilo? A ako se pojavi i ovde, jeste. Evo ga. E, malo je vedri. Ipak delo je onaj bekutan, odnosno bekutomicin. Kod njega nema kontraindikacija, može se konzumirati neograničeno. Da vidimo ko je došao na još jednu dozu bekutomicina. A Rokvić je senior i Popović. Zahar je došao sa kišobranom, a Marinko sa ženobranom. Čekaj, šta ti je ženobran? Pa to ti je po hrvatski supruga, brate. Branite od drugih žena. Pa da. Jasno je da čovjek svašta možda ne uči dok je žena. Onda znači da je ovo Bobin ženobran. E, vidiš kako brzo učiš, tako je. Mislim da Brena nema više potrebe za tim. Pa da, već ima potrebe da se nazove Kašikobranka. Možemo mi da ga zezamo koliko god hoćemo. Da. On je smuo Brenu nacionalec. Što jest, naklon do poda. Izgleda niko neće propustiti ovaj after party i Slavici Đukić Dejanović se ne mili da ide kući već. Svi su došli elegantno skockani, a Ćemo se odlučio za Army Elegancije. Čovjek prati svetske trendove. E, toga se i plašim jer je trend da se nosi puške. E, to ostavlja miriš korike. Svi pridošli brzo hrle ka sali, izgleda Mrka nije jedini koji je ogladneo, a? Kako god mi ostajemo pored ulaza, da nam neko ne promakne. Sljedeći dolazi Anin Zemo, Čeda Čvorak bez pilića. Ali ima tu neke pilotine. Aha, da. Kao da dolaze po prozinci, evo još jednog Čede. Da, Čeda Marković koji solira. E, a koji je sljedeći? Čeda Jovanović. Prelazimo polako sa Č na slovo S, da. Sale Matić. Da, slovo S sa suprugom. Da. Nastavljamo sa S, pazi ovo, Snežana Đurišić, Sale Popović, Suzana Jovanović. Opa! E, Ćira ti malo kvari tu abecednu prozivku, ali važno da su svi došli. E, to je znak da cene i vole Anu. A pomalo i svoje S Tomačiće. Nije važno, važno je da se neko ili nešto voli. Vidi kako to Sale i Suza pokazuju na delo, a? Sve za ljubav. Divno, da vidimo da li još neko dolazi, a? Ko fali? Fali Mira Škorić. Ne laži, bre, evo je. Šibre, kako nas je zaobišla, a? Iskusna je ona sa paparacima. A sreće mi sa pevačima, pa nam ne mogu tako lako ubaćivati. A evo nam i Viktora Živojinovića, žurnog. Što je stariji sve više liči na Bobu. Da, i stasom i džentlmenskim manirima. E, sad mu je oprašteno, ali ne bi valjalo da kasni na sastanke sa devojčicama. E, kad smo već kod njih, vidi šta nam se ovo primiči. Jo, ne znam ko, ali mi se mnogo sviđa. E, ne bih da uvedi Manu, ali za mene je ova zvezda večer. Ne bih da zvučim kao Homić, ali nismo zbog toga došli, nismo... E, malo nam je misli skrenuo Marinko Rokvić. Izgleda je vežba stezanje kaiša. Ja mislim da ga je preopustio za još jednu rupu. Ja čeka golema večerinka. E, još se samo čeka slavljenica Ana, pa da gozba krene. Evo i nje sa brižnim Banetom Obradovićem. Šta li čekaju, čovječe? Čekaju valjda da gosti još malo gladne, da se ne baci klopa. A, da. Ajte bre, jeste li vidjeli, Marinko već krizira je. E, dobro, evo, ulaze. U ime svih prisutnih, jedno ura! E, vidiš, sve ima svoje. Kad se dočekuje automehaničar, turira se. Jeste. Gumama, da. Kad se dočekuju svato, ide puška jabuka. Kad se dočekuju pevači, odmah im se daje mikrofon. Pa kako? E, šta se daje kad se dočekuju ginekolozi? E, bez takvih pitanja da ne budeš moj ginekolega. Okej, ćutim kao zaliven i slušam ponovo divan glas Sane Bekute. Thank you.
Tako to rade profesionalci. Nema prekidanja kod skidanja. Sve sam dobila. Nisu gubili vreme, pa je odmah došla i slanjenička torta. A sa tortom i Brena da pripomogne slanjenici. Sem glasovnog Brena je pripomogla i nožno, mislim sa radnjama s nožem. A da. Ana, srećan jubilej. E, da Bog da doživjeli 60 godina tvoje karijere, a posle ko preživi neka priča. I peva. Opet imam razloga da živim. Ćira kao da je bio na koncertu Metalike. A onda smo saznali zašto se Brena toliko razmahala nožem. Breno, srećan rođendan od lutajuće kamere. Da ga u ovakvoj atmosferi vazda i dugo slaviš. Eto, dragi prijatelji, ja bih, jel mogu ja malo da odmorim, a da me zameniš 2-3 pesme? Ljubim, malo da odmorim. A svoju kolegijalnost prva je pokazala Snežana Đurišić. Dva razloga za slavlje, ovoliki broj pevača na jednom mestu, pa to ne može biti loše, čovječe. Evo, ako bih volao da bude kad se ja budem ženio, čovječe. E, onda se sigurno nećeš ženiti. Daj, pa pazi, Brene, uzrok bankrotstvenog šejka Šekija, sećaš li se? Doveću ti šejki. Dobro sječkog stava. I to je samo Brenin honorar, a gde su te kostali? Evo ih, nazdravljaju. Orkestar, svaka vam čast. Brena da je birala dan rođenja, ne bi bolje izabrala. E, nećemo se ni zapitati koji je rođen. To nije bitno dok je ovako vedra i nasmejana, jer čovjek se osjeća mladim dok je takvog raspoloženja. A zanimanje je tako da će izgleda zauvek ostati mlada, lepa Brena. E, za ovo ti Brena duguje poljubac. A može će vapčić. E, i ti ono misliš da se ženiš, a? Pa ljubav na usta ulazi. Iako smo očekivali da će Mrka biti predvodnik jagnjećih brigada, on je domaćinski brinuo gostima, za sada ne mareći za kalorije. A ima ih u rezervi, što jesi, jesi. Najbolji SPS. Ti si Mrkin čovjek. Tako treba. Nakon silnih čestitanja, Breno je izgleda pogodila ova snežena balada, pa se malo ozbiljila. Dok su Ana i Mrka uživali u razmeni nežnosti. Evo i sine Milutine, od Morave sve do Drine, ti devojku traži sebi. Zasigurno najzadovoljnije i najsrećniji su večeras ove dve dame. A najveseliji, pomalo čudno vesel, je Ćira. Šta mu je bre? Orkestar Ace Sofronijevića na pojedince ostavlja čudan. E, neka bolje biti čudan nego star. Valjda pijan je. A ne, to ćemo tek da pevamo. Prvo se valja nazdraviti, a posle sabrati utiske. I promile. Samo da nam ih ne sabiraju oni u plavu. Iako je ljubav između Mrke i Ane plamtela kao olimpijski plamen, Sneže je došlo do njihovog stola da to još malo potpali prigodnom pesmom. Protiv požarci, budite u blizini. Mira Škorić srećom nije pucala kao na svadbama, već je bila u skladu sa svojim imenom i željna ženskih razgovora.
dok su žene čavrljale, muškarci su se mahom bavili svojim telefonima. Šta li rade sa telefonima kad su oženjeni? Mnogo pitaš, možda samo hoće daju doprinos prosperitetu Telekoma. Siguran si da je to razlog, a? Da se bolje proda. A neki su se umjesto telefona latili mikrofona. Marinko je svima zasitio dušu, ali za stomak je ipak potrebno nešto konkretnije. Sala i Mrka su izgleda najgladniji. Čim je došla Klopa i Ćira se smirio. Ma sad je ozbiljna rabota u pitanju. A Brena je za to vreme Banetu Obradoviću nabijala kompleks za glavu niže vrednosti. Slavljenice su uživale u svakom trenutku ćaskajući. A Mrka se nije puno bunio što se Ana više druži sa Brenom nego sa njim je. Dok je pune čaše, nema problema. Da je čaša od 3 kila, jedna bi mi dosta bila. Da je čaša flaša. Mikrofonska palica je došla i do Saleta Matića. Uz ovakve pesme ili si na stolu ili si pod stolom. Kako Ćira nazdravlja, mislim da će uskoro on biti kandidat za ovo drugo. Samo da ne pretere i ne zabroji se. Da, kao mi na primjer koji smo se malo zabrojali i podlegli atmosferi, te nismo primetili da nam se nisu baš svi pridružili. Pa ko fali? E, fali nam je malo zakasnili, ali uvek dobro došli par Bjelić-Mirković. Slavljenice su se malo zanele, pa u prvi mah nisu ni videle ko im je došao, te ih je zamenila Sanja Đorđević. San nije se dugo čekalo ni nada. Moramo priznati da nemamo često prilike da uhvatimo Bjelića na ovakvim mestima. Biznis baca, za njih nema krize, a ni vremena za izlaske, naravno. E, ne bi im baš bio u koži, iako i mnogi zavide. Da, lova, žurke, da. Lova, da, žurke. Da, da. Teško bi se odlučio na njihovo mesto. Malo. Evo i Dragana pozdravlja tvoj izbor. Mrki je teško palo odmicanje od tanjira, ali vred je red, sad ćeš. Samo je ona, već i ti dok. Izgleda se Dragana zaista dugo nije našla u ovom društvu. Ali posle ovakvog dočeka čini mi se da neće praviti toliku pauzu. Uvidi sad ovo, kako li će se poljubiti Boba i Toni sa ovim stomačnim tegobama. A, jedva, jedva, ali su uspeli, bravo momci. Dragana je najsrdačnije dočekana od strane Saleta Popovića. E, pričalo se svašta, ali ovo je najbolji demanti da je njihov odnos nikad bolji. E, kad smo već kod demantija, nekada su novine bile pune sukoba, ono, prvo Silvana Lepa Lukić, pa Lepa Brena Vesna Zmijanac. Vesna i Zorice Bruclik. A da, da, tu je bila i neizbežna Dragana, da, da, ali da, danas da se vidi da su to sve bile samo novinarske patke. Sve osim nje, sve što sam nekad sanjao. I tako posle silnog pozdravljanja najzad su seli. Da, da, odmore, Šta ti je bre? Dušu more. Sale je prešao na romantične tonove što je Brenu i Bobu podsjetilo na dane kad su se muvali i smuvali. Samo da se ne posvađaju na fazon, ja sam tebi prva prišla. Da, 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 on kaže, pa ti nisi ni mogla ni dideš kad si mu gledala. E, tako to obično zvuči posle par decenija braka, a ovako zvuče Sale Matić i orkestar Aleksandra Saleta Sofronijevića. Ali onda se umešao treći Sale. Izgleda ne voli balet. Pa sećaš se da je vazda bio Vragolančić. Taman kad smo se zapitali ko će biti glavni party breaker, dobili smo odgovor Aco Pejović. Ni Bekuta, ni Bekutomici, ni dobra pesma nije ga mogla odobrovoljiti. Pa dobro, nije svaki dan banji dan. Uspeh u životu je kad imaš prijatelje na koga se uvek možeš osloniti. E, a Sale to obila to koristi kad je Boba u pitanju. Pa da, Boba je stamen, ne može da padne, nema šanse. Ali posle ovog i ovolikog nazdravljanja ne bih baš bio siguran. Naravno, u
svakom ovakvom društvu postoji onaj zbog kojeg svi posle kukaju kod braće polica. A ovde je to mrka koji ne trpi da gleda prazne čaše, kako svoje, tako i tuđe. Ni Dragani nije trebalo dugo da se uklopi u ekipu. E, za divno čudo, ona je u Bijeliće glavna za podizanje i ispijenje čaša, bato. Toni se mudro drži po strani ili se ta mudrost krije u muci zbog toga što vozi. Kako god, po Bobi vidimo da nije lako ni piti, a kamoli posle voziti je. Šta ovo Brena pokazuje, a? Nešto ti. Vi. A, nešto u vezi TV. Dobro. Nije TV, dobro. A ovo Brena, komplikovanije od ono skočku. čekaj, opet nešto mi, vi. Jo, ja odustajem. E, čekaj, sad maše nešto, dobro? A, izgleda hoće se pozdravi, je. E, da, znaš da je vreme da završamo. Hvala, Breno. Volimo i mi vas.